učestvovali na književnoj olimpijadi. Kako ste prošli? Jeste li zadovoljni svojim rezultatima? Ja sam veoma zadovoljna našim uspesima na takmičenju. Spremamo se za ovo takmičenje od početka školske godine i veoma smo naporno radili, tako da se naš trud isplatio na kraju. Također sam jako zadovoljna, to su pokazali naši rezultati. Nastavnica je bila tu za nas i vežbala smo napurno, svakog dana smo imali dodatne i ona nije dozvoljavala da mi imamo tremu i bodrila nas je i trudila se da nam pruži svu svoju podršku. Zadovoljne ste rezultatima, recite mi, je li bilo teško tamo na takmičenju, šta ste sve radile? Meni je ovo prvi put da se takmičim. I nisam imala toliko tremu zato što nas je podržavala i sve nas je naučila što treba da znamo, tako da nije bilo potrebe za strah. I na takmičenju je bilo 20 pitanja i ja sam osvojila 18 poena i drugo mesto sam. I svi smo se plasirali na republičko takmičenje, tako da se nadamo da ćemo i tamo još bolje uspehe da ostvarimo. Je li bilo tebi naporno? Kakav je bio test? Test nije bio mnogo težak, sa nastavnicom smo čak i teže vežbali, međutim treba da se znaju sva dela od 5. do 7. razreda, takođe i pisci, što nije ni malo lako, jako se to možda nekome čini. Ja sam osvojila 19 poena i prvo mesto, tako da nadam se da ćemo na republičkom biti još bolji. Šta je za vas teže, gramatika ili književnost? Pa meni je možda teže gramatika, ali se takmičim samo iz književnosti, mada volim oba podjednako. Ja se takmičim i iz gramatike i možda mi je malo teža književnost. Bravo. Možda je rano da o tome pričamo, ali pitala bih vas i to. Šta vas interesuje? Šta biste volele da upišete posle osnovne škole? Pa meni više idu jezici i takođe puno volim engleski jezik i takmičim se iz engleskog jezika. Pa bih verovatno upisala jezički smer u gimnaziji. A ti? Ja još ne razmišljam o tome, ali takođe mi bolje idu jezici. A takođe bavim se plesom, tako da možda bih volela i baletsku školu u Beogradu, ali to još ništa nije sigurno.